Bonito nastavlja da inspiriše i iznenađuje. Naša Bonito kutija je spremna. U njoj se kriju sastojci iznenađenja, od kojih naša kuharica treba da pripremi jelo. Hoće li pogoditi o kom jelu se radi, a tek hoće li pogoditi ukus jela? Hajde da vidimo. Bonito inspiriše nove ideje. Danas Lamija priprema iznenađenje za Arnesu. Recept koji sam pripremila za Arnesu je pizza, ali na malo drugačiji način. Hajde da vidimo šta se krije u Bonito kutiji. Hvala. Hvala, da vidimo šta je u mojoj kutiji iznenađenja. Imamo Bonito kečap, Boni začin oregano, čekaj, ovo bi mogla biti pizza. Imam tu i ostale sastojke. Tu je mozzarella, pureću šunku. Svi sastojci upućuju na pizzu, ali kako uklopiti krompir? Šta vi mislite? A šta da radim s krompirom? Pa spoj krompira i pizza nadjeva, mislim da ćeš se snaći vrlo dobro. E, idemo probati. Prvo je potrebno zarezati i dobro začiniti krompir koji onda ide u rernu. Jedno je sigurno, ovo jelo do sada nisam spremala. Mogu li ti nekako pomoći? Može, naravno, možeš mi pripremiti krompir na način na koji si zamislila. Pa jednostavno je, rezati kao pole. Može, dok ti radiš to, ja ću pripremati ostale sastojke. Sada je vrijeme da spojimo pečeni krompir i ostale sastojke. Trebamo još premazati maslinovim uljem i posud boni začinom i staviti peći 50 minuta i onda ćemo nastaviti dalje. Sad kada su pole pečene, imaš tijesto koje si tražila, a dalje znaš sama. Naravno. Arnesa se danas super snašla. Za kraj pizza ide u rernu dok se sir ne otopi. Meni kao kuharu je stvarno veliko zadovoljstvo da gledam ljude da pripremaju jela koja inače ne radi u svakodnevnom životu. Jelo je gotovo. Prvi sam put pripremala, možete li probati? Odlično je. Ovo je za mene bilo jedno veoma lijepo iskustvo i drago mi je što su isto i djevojke zadovoljne. Bonito inspiriše nove ideje.